Слава тебе, Господи, слава тебе. Помолимся Господу, Господи, смерти, Господи, все ты крестение даровал си. Служи свое изгубление от греха, по которому живут в полном жизни. Ты, Господа, благоволи за церковь Твою, и за вас, за Сын, Дивный Святой, Святой, Его вере, за Твой непростой напад, одечи не попадают все повседневно, очувальную, скрыну, напалину, как удачи, что держава нему не повреди духу печатности, буди нему и нему, поруком на сердце своме. Jeli blagoslovenu, proslavim dobro, predčasno i často ime Otce, Sine, Sveto Duhu, sada i u veke vekova. Amin. Pomolimo se Gospodu, Gospode, smiluj se. Gospode, koji vladaš Bože naša, koji kupujem da je što se sve tijem, koji se krstavio, koji se vodim i duho danom rodio, no prosvetio i kupu sluga i da je ovo se greko, koji učinio svojom voljom i ne hvati se. Stavio njega svoju moć u ruku i sačuvao ga sigurno sam dobrote. Da li me čovjek jedno drži, učinim da ti bude dostojno u mojeg života i da ti bude ugodan. Jesi ti naša svećenja i te mi kao uznosimo, otkoj ti imu sve duhu, pa da je uvek veko vami. Mir svima do kojem mu glasi za sebi, Gospode. Ovaj koji su buku tebe, Hristi i Boga naša, da zajedno sa nema priklonim svoju glavu, tebi se čovjek da do sad ne povede borac protiv onoj koji uzelu ludi stupu koji ne predim njegovu i naši su besprotim veci pokaže se pobednicom do kraja. Jer ti znaš da se s njim žiten spasavaš, da sad uzmano se tebi sad ovom zakorima početka, bez tim vladim životom svoj duhom sad i vijek i vijekova. Amin. O pravo ti se sveti, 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 amin, kršten se mene pomazan svim svećan svim umjeven svim me oce sveti, ti duha, sada i uvek i uvek i uvek ova, amin. Pomolimo se Gospodu, Gospode, smiju se, Gospode koji vadaš Bože naš, koji će svoj nikud od toga što je kad sad zabrao da razvoj dušu sada za tela, tako da telo potuži razvoj dušu, dao svoj postavi sasvim govini, sveći sam čuvao koji se sve izobno namećio. Pokroje se vaze da bude zaštiti vremenske probna, sredu za telo gradosti, tako da kod svoj služe da nastavno zahvaljuju tebi na boljom etiku. Gospodaru, koji se preko svog izabran goruđa, po svojom pravom nama ne redi za sečinu pravu Božu. Blagoslovi i slugu svoga Todora, koji je došao da pozvoju put poslije živati svoje glave. Blagoslovi i njegovog kuma Marka i daj im da se sve upočalo tom zakonu učinio ono što je tebi ugodno. Jesti mi svi Bogu velo, čekaj tebi slavu znosimo, Otcu, Sinu, Svetom Duhu, sada i vekova. Amin. Mir svima dok u tvojemu prekomu glavu se glasi tebi, Gospode. Gospode, Bože naš, koji si svojom blagodaći, ispunoći krštenja, osvetio koje tebe veruju, blagoslovi i ovog mladeca, neka siđe tvoju blagoslovu da njegovu glavu. I kao što si preko proroka Samuila, blagoslovi car Davida, blagoslovi i glavu knjige svoga Todora ruku moju, da se ti te duh putu i sveti, da je na prednom uzastu doživiti kako staro, da će dosi samo da je vidio učinu po dobu se danu svoga života. Je tebi dolik da super slava, čast, spoljenja, otcu i sinu, sveta na duhu, sada i uvek, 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 i u